Poštovane građanke i građani Srbije, u svom govoru nemam nameru da branim ministra Bastu, već da vam predstavim jednu veliku iluziju koju čini vlast Srpske napredne stranke. Takođe, pokušaću da odbranim čast i dostojanstvo institucija, a posebno običnog čoveka. Prošle nedelje pokazali smo vam kako se brani čast i dostojanstvo i Srđana i Ćute Jovanovića i roditelja koji nisu mogli u svom životu da imaju dece. Tako ćemo se boriti za svakog čoveka. Ovde je u pitanju odbrana časti i dostojanstva srpskog ministra privrede. Rade Basta je samo jedan običan akcident za Republiku Srbiju, a za vas, Boga mi, i jedan ozbiljan incident. Vi ste na vlasti od 2012. godine. Ovo je prvi ministar privrede koga ste postavili, a koji ništa loše i ništa štetno nije uradio u državi Srbiji. Ili bar nije imao vreme. Smenjujete vašeg ministra privrede koji je najbolji koga ste ikad do sada postavili. A kakve ministre privrede ste postavljali do sada, od 2012. godine? To su bili Mlađan Dinkić, Saša Radulović, Igor Mirović, Dušan Vujević, Željko Sertić, Goran Knežević, Anđel Kantanasković i Rade Basta. Svaki ministar vam traje po godinu i po. I svaki ministar od 2012. godine je ostavio živu ranu na koži Republike Srbije. Primer, 2014. godine ministar Sertić, 15.10. 31.126.988 evra je oprostio dug Er Srbiji i 814.000 evra kamate. 5.1. isti taj ministar je oprostio dug 17.601.000 evra isto Er Srbiji. Baš u to vreme ste smanjivali penzije penzionerima, gospodo, čisto da znate. Baš u to vreme su počeli izvršitelji da idu po kućama i da plene ljudima imovinu za struju, za komunalije i za sitne dugove. A zanimljivo je da Er Srbija nema ni jedan avion u svom vlasništvu. Celu flotu iznajmljuje. Takav primer nema nigde u svetu. U svetu postoji da kompanije avio imaju 60% aviona, 40% iznajmljuju ili više posto da imaju sastavu aviona, svoj avion. Kakvo poštovanje Srbija u ovom trenutku ima u svetu, pokazala je i kompanija Vansi. Prema zaposlenima, prema putnicima na aerodromu Nikola Tesla. Evo ga ministar Vesić. Posle posla u vladi, on uopšte ne ide kući. Svaki dan pravac aerodrom. Broji kofere, meri prtljag, uređuje pokretne stepenice i što bi on rekao, i to je tako. Kući više ne ide na ručak. Žena njegova prestala da sprema ručak jer čovek non stop je na aerodromu. Takva je sada naša kompanija Vansi. I to je tako. Dalje, 2018. godine prodali ste PKB Al Dahri, ne iz Dubaja, nego iz Iriga. Al Dahri iz Iriga i to po ceni od 52 dinara po kvadratnom metru najplodnije zemlje u Vojvodini. Jeftiniji jedan metar kvadratni zemlje od rolne toalet papira. Bravo. A za tu zemlju su u Prvom svetskom ratu 1.500.000 građana Republike Srbije izgubili živote. 2018. godine prodali ste RTB Bor za 350 miliona evra. Da bi Kinezi već sledeće godine u to vreme napravili profit od 762 miliona evra.
To su izveštaji Agencije za privredne registre. Izveštaji Agencije za privredne registre. U skorije vreme 11 firmi kojima ste nesebično davali ogromne subvencije pobeglo iz Srbije bez traga, ostavljajući dugove radnicima za plate, za doprinose, ostavljajući dugove lokalnim samoupravama, ostavljajući dugove elektroprivredi i tako dalje. Pominjemo primer od Geoksa, pa sada do Džinsija. Zbog svega ovoga, a još mnogo primera, nezadovoljstvo naroda je sve veće. I zato svake nedelje protestuje svuda, u svim gradovima i opštinama u Srbiji i po Srbiji. I na reči ministra Baste upućene Vučiću da uhapsi Bagru, koja na protestima bije narod i novinare, kreće stampedo. Predsednik izvršnog odbora SNS-a Darko Glišić odgovara, citiram, taj NATO ološ da začepi više jednom ta svoja crvena gubava usta. Ti su uhapšeni, a kakav je lopov, trebalo je i on i njegova crvena bagra zajedno sa njima. U SPS muk, tišina. Darko Glišić sa uba kao nekad Dule Savić, pravo pod prečku u Rašlje, nastavlja. Ako ne... Jac, izađi mala. To je neka narodna pesma. Šta je maca pojela jezik? Jak si samo u dodvoravanju onima koji ne misle dobro Srbi. Ako nedostaje snaga, pozovi Dačića i Palmu. Javi se NATO ološu. Iz SPS-a niko nije odgovorio. Čak i veliki doktor Marko Tulije Cicero je začutao. Poznati prevodilac misli Pater Patrije, jer nije bio siguran ko govori iz usta Darka Glišića. Darko Glišić ili Pater ili Fader. Nekada se, dragi moji poslanici, zbog ovakvih reči i uvreda pozivalo na dvoboj mačevima, ili bar na obaranje ruku. Čitav SPS i Jedinstvena Srbija su napadnuti. Nazvani su lopovima, crvenom bagrom, da imaju gubava usta, a tamo muk, tišina. Ovakav mazohizam Socijalističke partije Srbije i Jedinstvene Srbije nije zabeležen ni u akcionim filmovima za odrasle. Ako je smisao vašeg bavljenja politikom da imate ovakva poniženja, meni je ostalo samo da citiram velikog srpskog glumca Petra Božović, koji je rekao u jednom filmu, za malo vlasti i za malo ćara spremni smo da izdamo sve. Oca, majku, brata, sestru, narod, zemlju, sve. E zato danas ja ovde pričam. Nije ovde problem ministar Basta. Problem su institucije. E sad, profesor fizičkog vaspitanja Rade Basta je bio dovoljno odgovoran da je ukapirao, iako nije znao šta treba da radi u Ministarstvu privrede, znao je šta ne treba da radi. I tu mu ja odajem priznanje. Znao je da tamo gde vi vodite Srbiju, tamo je neizvesnost i tamo je propast. Ponizili ste institucije Republike Srbije sa privatnim obezbeđenjem koji se u narodu zovu batinaši ili mi sa juga ih zovemo tepači. Ponizili ste vladu i sve zaposlene u vladi. Isterali ste ih iz kancelarija i promenili brave. Tako se ljudi ne ponašaju. Tako se ljudi ne ponašaju. Tako se ni ja u svojoj profesiji ne ponašam prema životinjama, prema svojim pacijentima. Zato se vraćamo na sam početak. Vi ste, gospodo, najveća iluzija koju ima ovaj narod. Vašu iluziju
i zablude ovog naroda, pokolenja će plaćati mnogo dugo. Hvala.